kada počinje sezona, reći će nam Robert Đukić, direktor Ade Ciganlije, a o bezbednosti na samoj Adi pričat će sa nama spasilac Milan Milićević. I eto, zanimljiva tema pred sezonu, gospodine Đukiću, kada počinje sezona na početku, prvo to da kažemo. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Što se tiče same kupališne sezone, plan je kao i svake godine da se otvori sredinom juna. Znamo da ima dosta kriterijuma koji trebaju da se ispune da bi se kupališna sezona otvorila. Nije dovoljno samo da temperatura vazduha dostigne nivo da može čovjek da uđe u samo jezero. Prosto mora i temperatura vode da dostigne nivo od 24 stepena da ne bi dolazilo do tog temperaturnog šoka kod nas u organizmu kada je dosta toplo napolje, a voda nije dovoljno temperature, može dođe do tog temperaturnog šoka, tako da apelujemo na sve građane, imaće vremena kada će se kupati na Savskom jezeru, da se strpe još malo, do tog nekog između 15. i 20. juna, svake godine pretežno u tom periodu dostigne temperatura vode, taj nivo. Prosto Savsko jezero koriste i kajakaši, i veslači, i kanuisti, i oni imaju svoja državna prvenstva, nekada je i evropsko, tako da u saglasnosti i sa njima otvaramo kupališnu sezonu, znači kada svi ti uslovi budu gotovi. Ako mi dozvolite, ja bih apelovao i na građane, a i uopšte i na roditelje i na maturante, da se ne vraćamo unazad. Znate da prošle godine smo imali te neke dve tragične situacije. Tako je. Maturski dani se očekuju u skorijem periodu, tako da ćemo mi na Adi Ciganliji imati pojačano dežurstvo i spasilaca, i komunalne policije, i redovne policije, i hitne pomoći, ali prosto Ada Ciganlija, kao što ste rekli, ona je negde oko 7 km plažnog dela, da ne kažem da ima oko 300 hektara zemljišta, gde maturanti u jednom periodu nagradnu svi na Adu Ciganliju i prosto to ne može da se isprati. Moram da apelujem i na roditelje da savjetuju decu, ako mogu i da iskontrolišu tog dana, da posle tih proslava koje imaju u školi, ako mogu nekako da odu odmah kući, da prosto organizovano ne dođu na Adu Ciganliju, jer kao prošle godine kada je u turnusima po par hiljada dece dolazilo, to je malo teže iskontrolisati. A Ada Ciganlija je otvorena površina, tako da ćemo mi sve da damo, država će sve da da, da to sprečimo, ali prosto malo i da apelujemo na vreme i na roditelje i možda na škole, da savjetuju decu da posle tih žurki njihovih, ako može da se ide kući, a da se ne ide dalje. Incidenti na Adi su se ponavljali iz godine u godinu i neki nesavesni kupači su završavali tragično. Milane, možda biste vi mogli da nam kažete nešto o tome i kako to sprečimo? Pa, pre svega, spasilaštvo na vodi obuhvata preventivu. Dakle, svako ko je poluplivač, ko je neplivač, ne treba da ulazi u vodene površine, ne samo jezera, nego i druga kupališta, bazeni, bare i tako dalje. E sad, kad dođe do takve situacije već, s obzirom na masu koju ste pomenuli da dolazi na Adu, tu je spasilačka služba koja je vrlo organizovana, koja zna šta treba da radi i mogu reći da imamo jedan zavidan broj intervencija koje su u 99% uspešne, tako da neki letalni ishod desi se možda jednom u pet sezona. Kako izgleda dan je spasilačke ekipe, eto recimo vaš dan na Adi, kako to sve izgleda i kako se vi organizujete? Moj dan na Adi prelepo izgleda. Ja volim svoj posao. Imamo veliki broj spasilaca, konkretno negde oko 35 spasilačkih pozicija. Radimo postavku iskusnih spasilaca, zatim oni koji rade prvu sezonu, drugu, treću, u zavisnosti od pozicije koliko je posećena. Zatim imamo šefove plaža koji su obučeni da budu i sa skuterom na vodi. Koordinatori koordiniraju, povezani smo svi radio vezom, tako da kad dođe kraj radnog vremena, znamo da se ništa loše nije desilo, da niko nije prijavio nestanak, da nismo
propustili ni jednu situaciju i to je možda i najlepši period dana kada svi srećni dolazimo u bazu, a kažem vam 99% dana su takvi. Malo pre smo pomenuli sve ono što je lepo i vezano za Adu, ali smo pomenuli i te neke stvari koje su manje lepe i Bogu hvala nisu naročito česte. Šta kupači i posetioci Ade bi morali da znaju da bismo bili u saglasju svi jedni sa drugima i izbegli bilo kakav tragičan događaj? Tako je, kao što ste i u uvodu rekli, kada su lepi vikendi, kada temperatura dostigne taj nivo, prosto na Adi Ciganliji bude i preko 100.000 ljudi za jedan vikend. Potvrdit ćemo da taj broj ljudi gde god da se nađe je jedan veliki broj, tako da pored toga što naše službe stvarno rade ozbiljno svoj posao i mi kao preduzeće vodimo računa maksimalno o bezbedonosnom aspektu, uvek moramo da apelujemo i na građane. Prosto pored kupališne sezone imamo te udarne termine, to je prvomajski uranak koji je ove godine bio na Adi Ciganliji. Prosto to su neki delovi Ade Ciganlije, gde smo, Ada je generalno društveno odgovorno preduzeće, u jedno 95% slučajeva ovaj sve je besplatnog karaktera i prosto tu je koncentracija više ljudi nego na ostalim delovima. Znači, što se tiče same kupališne sezone, da se pridržavaju pravila kupališta koja su istaknuta i tu su spasioci koji građanima i opominju ih, ali prosto i savjetuju koja su to pravila na Adi Ciganliji. Ali pored te kupališne sezone koja traje tih nekih 2,5 meseca, mi smo Adu Ciganliju pre 2017. godine smo i doneli jedan projekat Ada Ciganlija 365 dana. Prosto smo hteli da približimo građanima Adu Ciganliju sva 4-godišnja doba. Tako da... Kako izgleda taj projekat? Šta ga čini? Pa prosto hteli smo jedan mali zaokret da napravimo pored mora Beograda koji je i do tih godina bilo najbitnije. Prosto ja lično i moj tim ljudi smatramo da Ada Ciganlija treba da bude najveći sportsko-rekreativni centar. Prosto toliko sportskih terena ima koji su besplatnog karaktera. Mi smo hteli da rekonstruišemo sve te sportske terene i da približimo najviše rekreativcima. Profesionalni sportisti prosto imaju gde da se snađu, da treniraju gde, a rekreativcima je to bilo malo umanjeno. Tako da smo od Ade Ciganlije, evo, ove 2024. godine, prosto sportskih terena ima u velikoj meri, opet ponavljam, sve je to besplatnog karaktera. Imamo i neke nove sadržaje, da kažem modernije sadržaje koje su negde na zapadu bili pristupačnije ranije. Primjer radi padel koji je u jednoj ekspanziji i to nam dovodi nove ljude. Tako da prosto Ada Ciganlija, čim je lepo vreme, ako je još pogotovo to vikend, prosto Ada Ciganlija vrvi od ljudi, nama je drago zbog toga, spremni smo kod njih, ali prosto eto ti neki savjeti kada je kupalište bezbedonosni aspekt, a ovdje da se ponašamo kao i svoje kući, kao i svoje porodici, prosto neko to održava, ajde da to i čuva. Gospodine Miličeviću, za kraj ovog jutrošnjeg druženja, šta biste vi dodali i kakve biste vi savete uputili našim gledalcima i posetiocima Ade Ciganlije? Pa ja bih prvo savjetovao svakoga da završi kurs spasavanja na vodi. To je nešto mnogo lepo. Volio bih da to postoji u programu nastave fizičkog vaspitavanja, tako da bi se sami tim i smanjio eventualni broj spasilačkih intervencija. Zatim, ako ste sigurni u svoje fizičke sposobnosti, možete da budete u vodi. Ako niste, morate da se bavite prevencijom, pre svega lično. Tu apelujem posebno za korisnike da koriste, koji ne znaju da plivaju, koriste prsluke na vodi. Da li je to pedolina, da li je to borovak van bova, ali to je dosta često i dobro preventivno sredstvo. Zatim da stalno mala deca budu pod nadzorom roditelja, staratelja, jer mi smo tu da se bavimo preventivom, ali pre svega lični primer dosta nama znači. Zatim da se ne ulazi u vodu u alkoholisanom stanju, ne daj Bože pod uticajem narkotika. Zatim da se bavite sobom, ako znate da imate neke probleme u smislu kardiovaskularne, pulmonalne, da ipak ostanete u plitkom delu jezera.
I vi za kraj, da li imate nešto da dodate? Hvala, odazvat ćemo se uvek na vaš poziv. Pozivamo sve građane i van kupališne sezone da posećuju Adu Ciganliju. Ima dosta toga što može da se koristi. Ada Ciganlija kada je prazna i Ada Ciganlija kada je puna. To su dva različita aspekta. Tako da svi srcem zovemo sve sugrađane da posećuju Adu Ciganliju, a mi ćemo održavati kao i do sada. Hvala vam još jednom što ste bili gosti. Dobro jutro, Srbijo.